lepo je počelo, mada ja još uvek imam pomalo tremu pred ovolikim skupom, kako je tek deci, mada tu je zafalio jedan mali aplauz, ali dobro. Deca su vam poslala poruku da veruju svoj grad i ljude koji ovde žive, a sledeći ovu poruku mi ćemo tako i nastaviti. Vama će se večeras predstaviti ljudi za novo vreme. Hvalit ćemo i nagraditi sve one i ono što je svojim vrednostima obeležilo godinu za nama. Verujem da ste malo štedili aplauz za nas na samom početku i dobro ste to uradili s obzirom da nas očekuju veoma interesanti trenuci i verujem da će ti aplauzi koje čuvate biti namenjeni onima koji će upravo doći ovde. Dragi gosti, dobroveče vama, dobrodošli u Pirot. Dragi prijatelji, dobroveče i dobrodošli na našu šestu akciju. Veoma je teško u ovoj zemlji, veoma je teško u ovom gradu reći da neko postoji, da je bolji od vas i da su to ljudi koji treba da nas povedu napred. Naša mala medijska kuća imala tu hrabrost da po šesti put odluči da vama, nama svima, predstavi ljude za novo vreme. Na osnovu glasova publike 20, 15 i 5 poena dobijala su tri najbolja kandidata. Svaki član žirija imao je 20 poena da podeli po svom nahođenju. Kakve su odluke doneli, ko su dobitnici, budite strpljivi. Šest oblasti, evo i prve, evo i nominovanih oblast kultura. Žuri ćemo, da, mi pozivamo da dok krenu nominacije polako ka sceni dođe, jer da iskoristimo ovo vreme, malo smo kasnili, čekali smo neke naše prijatelje da stignu iz Beograda. Dakle, kreću nominacije da pozdravimo one koji su to zaslužili, a uradili mnogo toga u jednoj predivnoj oblasti. A Tanja Karanović će lagano doći i biti. Dobrodošli, ovo je zaista lepa prilika. Meni i prošle godine je bilo drago što se počelo sa kulturom. Evo i ove večeri, žiri je jednoglasno doneo odluku da nagrada Ljudi za novo vreme 2013. pripadne pozorišnoj predstavi Mali Geza. Mali veliki Geza, ovdje će doći gospodin Gradimir Filipović, direktor pozorišta, Saša Jovanović, nosilac glavne uloge, i dama takođe, Jovanović, Saška Jovanović, Stojanović. Hajmo, hajmo, aplauz. Direktor, izvolite. Svima koji su prepoznali da je ova naša predstava prošle godine bila apsolutni hit u našoj Srbiji pa i šire, jer smo naime, ne samo što smo bili najbolje pozorište u celoj Srbiji, nego je ova naša predstava bila apsolutni pobednik na svim ovim festivalima gde smo se pojavljivali. Uz to da kažem da smo imali predstavu Pola Pola koja isto bila apsolutni pobednik, tako da Pirotsko narodno pozorište je jedno promišljenom, repertoarskom i upornom politikom, evo, dovele do ovoga da naš skromni kolektiv ove godine bude pobednik na ovom, tako da kažem, izvanrednom projektu koje je Radio Sport posebno. Hvala. Pripala mi je posebna čast da u ime našeg radija uručim nagrade ljudima iz oblasti obrazovanja. Žiri je i ove godine u oblasti obrazovanja doneo odluku da dodeli tri ravnopravne nagrade prosvetnim radnicima koji se bave različitim segmentima rada u ovoj oblasti. Ove godine nagrađujemo nastavnicu razredne nastave Maju Sokolović. Profesorku Zoricu Milošević. Direktora Milana Vučićevića. Gospodin Zoran Stojčić.
vas čujemo. Dobro večer svima. Želim da se zahvalim svima u ime članova IPA regije Pirot, u svoje lično ime. Hvala svima koji su prepoznali naš rad i trud. Ovo je možda kruna nekog našeg petogodišnjeg rada do sada. Također želim da se zahvalim, ne bi mi zgurali ovo bez podrške članova naših porodica, kolega, prijatelja, šire društvene zajednice, institucija. I volio bih da kažem samo da svi koji ste i u sali i oko nas u ovom delu možete uvijek računati na nas. Hvala. Dobro večer, poštovani gosti, dragi sugrađani. Sport u Pirotu je sve masovniji i uspešniji, ja bih rekao, ili bar ima zapažene rezultate. Sve je više klubova, sve je više sportista. Bilo nam je teško da u tom velikom broju vrlo ambicioznih i dobrih mladih ljudi dodelimo nagrade. Stoga smo odlučili da u ovoj kategoriji, odnosno u ovoj oblasti, nagradu podelimo u tri kategorije, pa ćemo proglasiti najbolju seniorsku, juniorsku i pionirsku ekipu. Dobitnici su u seniorskoj, u kategoriji seniora, košarkaški klub Pirot. Evo ga kapitan Mijedro Sljanović, trener Zoran Petrović. Ja obično kažem u svojim prenosima, čovjek koji je preporodio pirotsku košarku. Brat je tamo gdje je bila zajedno sa ljudima iz rukovodstva. Reče. Dovoljno, vas dvojica, niko više neće. Fudbal. Među juniorima najbolja je ekipa fudbalskog kluba Radnički. Omladinci Radnički, to je stavnije. I kod najmlađih, kod pionira, najbolje judo klub Pirot. Ja im svima čestitam. Davidović Ilić, trener Đošić. Svima čestitam i želim još više uspjeha u narednom stupućem periodu. Selimović, Todorović. Da ispred svih lekara i zdravstvenih radnika mogu da proglasim najbolje među nama. Posebno mi je drago da su ove godine rame uz rame stali primarna zdravstvena zaštita i sekundarna zaštita, zdravstvena zaštita, odnosno Dom zdravlja Pirot i Opšta bolnica Pirot. Dobitnici nagrade Ljudi za novo vreme 2013. oblasti zdravstva su doktorka Dušica Mijalković-Onkolog, pedijatar. Onkolog, gospođa Dušica Mijalković, doktor Dragan Đorđević. Svi dobro pamtimo da je ovo priznanje poneo moj uvaženi kolega, ginekolog dr. Sava Rančić, odnosno odnele su bebe i novi život. Ove godine prednost je data velikim, ali verujte, izuzetno velikim i hrabrim i upornim borcima za svoj život, odnosno obolelim od malih bolesti. Zahvaljujem svima koji su me predložili, koji su glasali za mene, zahvaljujem svom kolektivu i pre svega svoj porodici na podršci. Nastavljamo istim putem, odnosno da damo maksimum pomoći deci i pomoći roditeljima. Idemo dalje. Već je aplauz, rekao sam ja na početku. Dobro
veče svima. Meni se ukazala čast da podelim nagrade dobitnicima iz oblasti male privrede, a sa posebnim zadovoljstvom iz oblasti poljoprivrede. I ovoga puta žiri odlučio da iz oblasti male privrede nagradu dobije veterinarska klinika Pirot. Pored veterinarske klinike Pirot, nagradu je dobilo i preduzeće Zeko PVC Stolarija. Nagradu iz oblasti poljoprivredne proizvodnje dobilo je poljoprivredno gazdinstvo Miodraga Denčića, a nagradu će primiti njegov sin Nališa Denčić. Ako vas interesuje kako je bilo kod Feketića pre nekoliko dana, posle priredbe možete malo popričati sa Goranom Popovićem. Sagledali i nagradili napore koje veterinarske klinike i veterinari ulažu da zaštite zdravlje ne samo životinja, nego i ljudi, a da naši sugrađani, ljude, a naši sugrađani da jedu zdravo meso. Ja volim često da kažem da lekari leče ljude, a veterinari čovečanstvo. Još jednom hvala svima. Dame i gospodo, poštovani prijatelji, dobroveče. Bila mi je zaista velika čast, ali i odgovornost da učestvujem u radu žirija, da pokažemo ko su ti ljudi koji su u protekloj godini učinili za nijansu možda više od drugih. U oblasti lokalne samouprave žiri je doneo odluku da dodeli dve ravnopravne nagrade. U delokrugu rada lokalne samouprave i rada javnih preduzeća odluka je da nagrada pripadne Zoranu Stankoviću, direktoru regionalne sanitarne deponije, i Dejan Živković, načelnik opštinske uprave opštine Pirot. Vas skromna, vredna, radna čoveka, izvolite. Dejan Živković, pozdravite ga. Izvolite, da čujemo. Dobro večer svima. Već sada daleke 2006. godine ja sam na ovom mestu dobio decembarsku nagradu grada Pirota 28. decembar za svoj volonterski rad u ribolovačkom društvu. Evo sada dobijam ovo priznanje za svoj 20-godišnji pravnički rad u lokalnoj samoupravi. Da ne budem lažno skroman, ponosan sam na ove dve nagrade jer sam ih primio u oblastima koje najviše volim. Znači, to je ribolov, to je moj hobi, a pravnički posao od koga živim. Još jednom zahvaljujem se građanima koji su glasali za mene i onima koji nisu glasali, žiriju i organizatoru. Pogotovo sam ponosan što sam dobio ove dve nagrade od Pirotjanaca, a najteže dobiti nagradu od sredine iz koje potiču. Zoran Stanković. Dobroveče svima. Kad je u pitanju oblast ekologije i zaštite životne sredine, često navođen citat kaže: planetu Zemlju ne ostavljamo deci u amanet, već je nasleđujemo od predaka. Ova nagrada upravo daje jedan podstrek, ali jedna je velika obaveza za sve nas, pre svega za moje saradnike sa regionalne deponije, kao i za sve građane Pirota, da svoji deci ostavimo čistu životnu sredinu i u budućnosti, jer od našeg odnosa prema svemu tome, to će i, da kažem, to će se i odraziti na njih. Još jednom, hvala lepo. Zoran Stanković, direktor regionalne deponije. Kad kiša prestane, uđi sam ćeš opaliti. Na molim se nama, neka drugog će postati. Ne mogu zaspati, toj kući od snegova.
gospodin Vitomir Mihajlović, predsednik Nacionalnog saveta Roma. Što se zadovoljstvo da vam se večeras obratimo, a još veće zadovoljstvo da uručim priznanja našim večernjim laureatima, jer vreme u kome živimo je krcato mnogobrojnim, teškim i interaktivnim, ekonomskim, socijalnim i mnogim drugim problemima i samo ljudi koji razumiju trenutak u kome živimo i koji umeju da naslute budućnost, da postave viziju, cilj i metod da dođu do tog cilja, mogu da nam pomogu. Dobro večer svima. Ja obično primam kritike, a ne nagrade. Nagrade ponekad dajem. Ja želim da čestitam svima vama koji ste uopšte bili u konkurenciji za dobijanje nagrade, naročito svima koji su dobili nagradu, jer ja mislim da bi bez vas naš grad bio zaista ono što je rečeno u filmu Turska kasada. A mi želimo da budemo grad na jugoistoku Evrope i bez takvih ljudi u oblasti obrazovanja, sporta, kulture, svega ovde što je ovde rečeno, mi taj cilj ne bi dostigli. Naravno, svaki cilj je dostižan ako se veruje u njega, ako se vredno radi, i to je ono što mi promovišemo i to je ono što lokalna samouprava želi da kaže svima vama, da je za svakog vrednog građanina, i za svakog talentovanog sportiste, i za svakog odličnog učenika stoji lokalna samouprava i naravno evo i ovakve manifestacije u organizaciji Radio Sport Plusa, koji osvetle te ljude koji su često nevidljivi, a sastavni su deo svih nas i naravno sastavni su deo uspeha celog grada. Zahvalio bih se i Radio Sport Plusu, što uporno osvetljava takve ljude, pronalazi probleme, ukazuje na nedostatke, često je generator rešavanja problema, a ima osjećaj da i nagradi neke ljude i neke institucije koje su van ovog grada. Poštovana publiko, dobroveče. Želim najpre da čestitam Tihi i Urošu na ovim priznanjima i verujem da će to biti podsticaj za nove uspehe u sportskoj karijeri, a i u životu. Takođe želim da iskoristim priliku da čestitam hrabrim ljudima iz žirija i ljudima sa Plus radija, koji su večeras odlučili da na kraju pobedi mladost, energija, veliki trud i talenat. Tako smo poslali poruku svima da prave vrednosti ne znaju za godine. Svaka čast. Bravo. Najprije će Tiha primiti zasluženo priznanje. Tiha prima nagradu kao Piroćanka godine, prima nagradu kao najbolja sportistkinja grada. A da pozovemo Uroševe drugare. Tiha, evo, ja ću ti pomogne, nemoj teško. Ajde, i sveće za tebe. Ja ću da pozovem i Uroševe drugare koji ću u njegovo ime da prime nagradu Piroćanac godine. Evo dolaze naši šampioni. E sad ti ću da mi pomogneš samo da ih najavljaš ko je ko. Hoće da primi nagradu, nešto. Ajde, pomogni mi malo. Dobro večer svima. Ovde sa mnom su moji drugari iz kluba Miroslava Đorđević, Nemanja, Nikola i Duša. I ti si? Ja sam Miloš Nikola. Da pogledamo, Uroš je u Lisabonu, u Portugalu i danas smo Skype-om snimili njegov poruk. Dobro večer svima. Pre svega žela bih da se zahvalim na ovoj nagradi jer nije ni malo lako stići do ovde gde smo stigli Uroš i ja. Mnogo kilometara su iza nas, mnogo borbi, mnogo padova i mnogo uspeha. Mogu slobodno da kažem da je ovo i za mene bila jedna jako teška godina jer sam se po drugi put takmičila na Evropskom prvenstvu. Ove godine ću treći put nastupiti na Evropskom prvenstvu i to nažalost zadnju godinu kao juniorka. Neću davati nikakve obećanja jer se u sportu nikada ništa ne zna, samo bih želela još jednom da se zahvalim svom gradu, svom treneru, svojoj porodici na velikoj podršci i na svemu onome što ulažu u mene. Hvala vam.
Mihaj Urošu, naš ponos i meni uvek zadrti glas kad o njima govorim ili sa njima kada razgovaram. Najpre, hvala, video sam, evo ga Radul tu, hvala Radule, hvala Nešo. Dobro, neka Miroslava primi ovo drugo, a vi ćete da aplaudirate, naravno, Mihaj Urošu i Rečanka i Miroćana zgodine. Hoće neko od vas da kaže nešto? Ajde. Ja bih želeo samo da se, želeo bih da se zahvalim u ime našeg kluba i Uroševa imena na ovom priznanju. Hvala svima koji su glasali. Kao što ste već čuli, Uroš u nedelju nastupa na prvenstvu Evrope u Portugalu. Verujemo njega i navijat ćemo svim srcem. Hvala vam. Kraj prvog dela slavljeničke večeri, posvećene ljudima za novo vreme. Mi možemo samo da kažemo doviđenja do sledeće godine, je li tako? Dragi prijatelji, dobili smo tim koji će pobeđivati.